Odbojkašice Jedinstva izgubile su u prvoj polufinalnoj utakmici play-offa Banka Poštanska Štedionica Super Lige protiv Crvene Zvezde sa 3:1 u setovima. Iako su imale prednost domaćeg terena uz svoje verne navijače, Staropazovčanke nisu uspele da se izbore protiv iskusnijih i starijih crveno-belih rivala. Vrlo strasna utakmica za nas, pogotovo posle ovog trećeg seta gde je bio rezultat 34-32, gde smo imali par meč lopti, to je set lopti. Nekako tu smo očekivali da ćemo preokrenuti, opet posle tako teškog rezultata, dosta je teško da se vratimo. Ne znam šta bih rekla, čekamo nedelju i tu ćemo pokazati sebe u najboljem izdanju, nadam se. Ovo je jako bitna utakmica psihički. Uspeli smo neke momente da prelomimo koje možda i nismo u toku sezone, ali u ovom trenutku se vidi naše iskustvo, ozbiljnost i jako sam ponosna na to. Jedinstvo je bolje ušlo u meč i većinu prvog seta vodilo, ali Zvezda to ne dozvoljava i uspeva da preokrene set i povede 22-25. U drugom setu potpuno obrnuta situacija i domaći tim izjednačuje rezultat 25-23. Treći set je sigurno najupečatljiviji u čitavom takmičenju i po dužini i po broju poena. Obe strane su imale više prilika da ga završe, ali je na kraju ipak Zvezda bila istrajnija i sa 34-32 povela 2:1. Četvrti set je odigran pod jakim utiskom trećeg. Staropazovčanke ne nalaze motivaciju za pobedom i tako gube u poslednjem delu 15-25. Oni imaju veliko iskustvo, baš su preiskusni, pogotovo ovi krajnji igrači, njihov korektor, dva primača, između ostalog i dizač, naučili su da igraju ovakve mečeve. Oni ne menjaju raspoloženje bez obzira da li su u minusu, da li nisu, tako da još jednom čestitke njima, a nama ostaje da probamo da se spremimo. Verujem da ćemo da budemo bar bolji, da imamo bolju reakciju u nedelju. I malo nije lagana utakmica i tako smo i očekivali. Znači, sigurno da smo verovali u sebe i verovali smo da možemo da napravimo nešto dobro, tako smo i ušli u utakmicu. Tako da, to je možda i oslikava taj neki drugi set, treći set, izvinite, kada smo imali dosta veliku prednost, ali ipak Jedinstvo je zaigralo dobro, ali ono što je opet najbitnije, smo sačuvali mirnoću i bili smo sve vreme u terenu. Najefikasnije u domaćem timu je bila Tamara Miljević sa 21 poenom. Druga polufinalna utakmica odigraće se u nedelju 9. aprila u Beogradu u 18 časova, a eventualna treća odlučujuća naredne nedelje u Staroj Pazovi.